I u Vojvodini je počeo da pada prvi sneg ove godine. Bele pahulje polako prekrivaju i našu ravnicu. Čini se da je zima svojčari počela da pokazuje tek ovog 10. januara. Kakva je situacija sa padavinama u većini vojvođanskih mesta, pitamo našu Milanu Kadrić. Milana, temperatura je u minusu, ali mora se priznati, prizor iza tebe nestvarno lep. Jeste, Ivana, ne samo prizor, nego i celokupna atmosfera ovde na Keju žrtava racije. Na nekoliko stotina metara od mene imamo devojčicu koja nosi grudve i koja radosno povikuje prodavnica grudvi. Dalje od nje imamo porodicu koja se grudva, a sa moje leve strane smo imali prilike da vidimo jednog momka i devojku koji se grudva, što nam govori u prilog tome da smo se svi zaista uželeli snega i snežnih čarolija. Što se tiče snega u našoj pokrajini, u skoro svim gradovima naše pokrajine, on je pao. Tokom dana jedino je u Vršcu padao sneg koji je tokom večernjih časova prešao u Susnežicu, tako da i Vršcu imaju polako prilike da uživaju u snežnim čarolijama. Kako naši dopisnici iz Subotice javljaju, u Subotici je danas padao sneg od poslepodneva. Sneg je bio slabijeg intenziteta, ali dovoljnog da se zadrži i zabeli u čitavom gradu. Tako je i u Zrenjaninu bilo. Tamo se sneg nije zadržavao, bar tokom kasnog poslepodneva na kolovozima i nije stvarao poteškoće vozačima, a što se tiče Sombora i Apatina, tamo je sneg padao jačim intenzitetom i tokom večernjih časova on je napadao negde između 5 i 7 centimetara. Kada je naš grad Novi Sad u pitanju, ovde sneg pada od oko 10 časova pre podne, pada on tokom čitavog dana jakim intenzitetom, kasno posle podne padale su krupnije pahulje, sada trenutno padaju sitnije, ali dosta jakim intenzitetom, ima snega sada i na kolovozu, on se zadržava, a i ovaj sneg izmamio mnogobrojne izletnike u Nacionalni park Fruška Gora i iz službe Nacionalnog parka su nažalost imali danas dosta intervencija kada je zapravo silaženje automobila sa puteva u pitanju. Oni su apelovali i apeluju na sve putnike koji prelaze preko Iriškog venca da obavezno imaju zimsku opremu i da maksimalno prilagode brzinu uslovima na putu. A uslovi na putu su jasni, dakle sneg pada, kolovozi su vlažni i klizavi, tako da budite oprezni. A mi smo malo prošetali i među našim sugrađanima i evo šta su nam oni rekli, kakva je situacija na drumovima u Novom Sadu i da li im se uopšte ovaj sneg dopada, da li su mu se obradovali ili nisu, evo šta su rekli. Da li si se obradovala snegu i zašto? Da, jako sam se obradovala. Ja i mama smo jutro sustale i kad smo čim otvorile vrata, odmah smo se obradovale sa snegom. Jako sam srećna. Jesi ceo dan danas na polju? Da. Jel uživaš? Da. Kakvi su uslovi na putu? Jako je teško voziti. Klizav je put, ali moramo. Gužva? Pa jest, sad je gužva popodne, nedeljom pogotovo. Negde ima zastoja, jel su očišćeni svi putevi? Pa čisti se, baca se so, prolazio sam sad glavnim ulicama, putevi su dobri. Pa baš i nisam, ne prija mi hladnoća, gljuzgavice, blato. Ne. Ja smo obradovali, smo se. Zašto si obradovao? Pa zato što nije bilo baš dugo snega. Pa ja sam zato što pada lepo sneg i deca nek se igraju i tako. Hladno? Pa nije. Milana, kako veče odmiče, temperatura je sve niža. Koji je savjet za vozače večeras? Jeste, savjet je svakako da ponesu zimsku opremu, da utople, hajde tako da kažem, zapravo da pokriju svoje automobile ukoliko ujutru kreću rano put svojih prvih obaveza, a zimske službe su od 1. novembra već u pripravnosti, od 1. decembra su oni u prvom stepenu pripravnosti, što znači da su oni spremno dočekali ovaj sneg, dakle ujutru rano će oni bacati so i već bacaju
na prilazima gradu i na glavnim gradskim saobraćajnicama. Ukoliko bude bilo potrebe, njihova sva mehanizacija je u pripravnosti, tako da ukoliko se bude formirao deblji sloj snega, oni će svakako izneti i svoju mehanizaciju da to očisti. Dakle, još jednom apel na sve vas koji sedate u svoje automobile, maksimalno prilagodite brzinu uslovima na putu. Klizavo je, pada snijeg, budite oprezni, budite strpljivi, obavezna je, još jednom ponavljam, zimska oprema. A eto, naša Ana Mudrinić je u našem jutarnjem programu svakako detaljnije govoriti i sa Gojkom Metinskim o radu gradske komunalne službe za puteve, pa ćete čuti šta će i njih dvoje imati da vam poruče u našem jutarnjem programu. A naša topla preporuka dežurne ekipe jeste da se utoplite i da izađete, da se prošetate, onako malo da se smrznete, jer ćete sigurno i lepše spavati i nekako ćete se lepše osjećati. Zaista je divna atmosfera na novosadskim ulicama. Tako da, eto, dežurna ekipa iz Novog Sada sa ovom zaista lepom slikom sa Keja žrtava racije vam želi prijatno veče. Hvala Milana, tebi i dežurnoj ekipi Vojvođanskog dnevnika.